Da li je mama bila fina prema tebi? Ona pije mnogo piva. Ume da mi napravi krompir. Dobro. Gde je tvoj tata? Ovde. Dobro. Slušaj, odvešću te na mesto gde žive druga deca, kao ti, bez mame i tate. Deco, ovo je vaš novi drugar, Ikar. Mislim da mu je draže da ga zovu Tikvica. Više liči na krompir sa tom glavom. Simo, sad je dosta. Hoću da se vratim kući, kod mame. To nije moguće, Tikvice. Tvoje mame više nema, na nebu je. Hej, ostavi to! Wow, tuča, tuča! Tikvica je pravi badža! Svi smo mi isti. Nemamo nikoga da nas voli. Ujutru ustajemo, a onda se umivamo. Nastavnik Pavle priča o ljudima koji su postojali pre nas. Hej, Nova, reci nam zašto si ti ovde. A, ti si glavni. Da, da, tako je, shvatila si. Imam nešto za tebe. Pričaj mi malo o onoj devojčici, kakva je? Nije loša. To je zato što je zaljubljena. Gluposti. Pa naravno, čoveče, vidi se iz aviona da si zaljubljena u Kameliju. Kamelija mora da provede vikend sa mnom. Ponekad plačemo zato što smo srećni. Neću. Draga moja, polazi kući. A! Juhu! Da me nisu doveli ovde, nikada te ne bih upoznala. Ha! Ostaćemo zajedno celog života. Huma, huma, huma. Tičica, kako je? Super, Tikvice, koje su tvoje moći? Možeš li da učiniš da povrće brže raste? A ti? U šta si se ti prerošio? U majmuna?